Dobar dan. Dobar, a ne, ne u tu kabinu, čoveče. Vodokotlić je nepredvidiv. Kako to mislite, nepredvidiv? Pa jutro spade i umalo ne ubi Dinkića i Labusa. Ma ne, kotlić je pao na mlađu. Ja uopšte nisam bio tu. Oh, jadni gospodin Dinkić. I Labus. Ma šta bre pričate? Jel čujete kad vam kažem da meni nije ništa? Samo je mlađa... Taj vodokotlić je zaista opasan. Ja sam juče ušao u tu kabinu i prošao sam isto kao Dinkić i Labus. Šta je vama, jeste gluvi? O, jadni vi, pobogu. Pa je li gospodin Dinkić ima tako čalmu oko glave? Da, i Labus. Vi čujete šta vam? Ja nisam... Mora da su Dinkić i Labus jako vukli kanap. Ne bi kotlić pao na njih sam od sebe, gospodine. Alo, je li vama stao slon na uvo? Ja nisam... Da li ste čuli šta se dogodilo gospodinu Labusu i Dinkiću? Čuli smo, pobogu. Taj vodokotlić je opasnost koja vreba sve nas. A isto se dogodilo i gospodinu Dačiću. O, jadni gospodin Dačić. Da, da, i gospodin Dinkić. I jadni gospodin Labus. Da, jadni gospodin Labus. Mada ja tvrdim da Labus i Dinkić nisu kanap vukli jako, ne bi im kotlić sam pao na glavu. Dosta! Evo vam vodokotlić, jeste sad zadovoljni? Sad mi je stvarno pao kotlić na glavu, eto. Kad ne mogu da vam objasnim da danas nisam bio tu kada je kotlić pao na mlađu, valjda je ovako lakše. Eto, skoro nastrada jadan čovjek. Stvarno, da mu tako dva put padne kotlić na glavu, u samo jednom danu. Na mene je jednom pao bide.